Teodora Bilanović i Lepi Mića razgovarali su na garnituri o njenim odnosima u kući, posebno sa Milanom Jankovićem Čorbom i Vladimirom Tomovićem. Što ga ja toliko provociram da on mene bocka, pitala je Teodora za Tomovića. Nisi trebala da pričaš te neke stvari za porodicu ako nisi sigurno neke ljudi. Trebala si sačuvati to za sebe kao i za Čorbu. Ostani u priči sa Čorbom, to prijateljstvo ili nešto drugo, ali neću da se mešam u to, to je tvoja stvar, govorio je Mića. Ja sam njega namerno slagala to da nisam išla na večeru sa Čorbom. Svidio mi se Tomović na početku, ali nisam želela da i mene menja kao sada sa Paulom. Čorba mene voli, ali ovde boji se da mene Maja ne napadne. Mene je sramota da mi je on prijatelj, a da je sa Majom, priznala je Teodora.